Izgradnja kružnog toka na uglu ulice Save Kovačevića i Milivoja Manića i kompletno uređenje saobraćajnice do Pešačkog mosta je svojevrstan je nastavak radova na rekonstrukciji ulice Save Kovačevića, čija je prva faza završena prošle godine. Vrednost druge faze radova je 36 miliona dinara. Radovi su krenuli pre otprilike dve nedelje. Trenutno su zemljani radovi, da kažem, aktuelni. Skida se postojeća asfaltna podloga, ugrađuje se novi tampon, zamena tla. Vidite, u ovom delu prema Kijevu je već krenula i ugradnja Behaton kocki. Ovdje će biti 62 parking mesta samo u ovom delu ulice. Prošle godine tamo urađeno još nekih 150, tako da preko 200 parking mesta će biti na ovom potezu od Ljubavnog mosta do gradskog stadiona. Takođe je rečeno, radi se zamena vodovodne kanalizacione mreže, bit će nova javna rasveta. Nakon svega toga sledi obeležavanje horizontalnom i vertikalnom signalizacijom. Inače, ugradit će se dva sloja asfalta na kolovozu, debljine 11 cm i jedan sloj asfalta na parking mestima. Kao sam rekao, bit će i zelenila, behatona, negde oko 1500 kvadrata pod behatonom, negde oko 1000 kvadrata pod zelenilom i negde oko 3500 kvadrata pod asfaltom. Ovim radovima se zaokružuje još jedan deo velike infrastrukturne celine oko otvorenog kupališnog kompleksa, ali i ovog dela grada, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ističe da grad očekuje bogata građevinska sezona. Uradit ćemo ovde jedan modern kružni tok i na taj način ćemo zaista zaokružiti ovde ovaj kompleks iz uređenja keja, otvoreno kupalište, mnogo parking prostora, zelenilo, ali ovde nije sve. Ovde ćemo u ovom naselju raditi i dve male, ali značajne ulice, ulica 8. septembar i ulica 46. divizije. Tamo ćemo raditi i obnovu kanalizacione mreže, jer tu postoje neki tehnički problemi. To je dosta zahtevan posao i to će biti tokom leta. Radit ćemo na teritoriji cele opštine, i u selima, i u gradu. Radi se i ovih dana, evo, zaboravio se to, dve ulice, ulica Crni Vrh i ulica Prote Matije, gde se menja vodovodna mreža, zatim će tamo biti novi asfalt, ali se radi i u ulici Stevana Sremca, gde se parking prostor uređuje, i ulici Gavrila Principa, gde se uređuje i ulica i vodovodna mreža. Radi se kanalizaciona mreža u selu Veliko Selo. Već je završena zamena vodovodne mreže i asfalt novi u selu Veliki Suvodol. Uskoro ćemo sledeće nedelje zajedno sa vama otvoriti novo gradilište, a to je uvođenje kanalizacione mreže za ceo Berilovac. To će biti možda najznačajnija investicija ove godine. Samo za putnu infrastrukturu u gradu i u selima ove godine, zajedno sa projektima gde je grad konkurisao pri Ministarstvu građevine i saobraćaja, negde oko 600 miliona dinara će biti uloženo u putnu infrastrukturu. Nadam se da će najveći deo tih sredstava biti zaista realizovan do kraja ove građevinske sezone, eventualno ono što pretekne bit će završeno na početku naredne, ali plan je negde oko 600 miliona dinara samo za putnu infrastrukturu. Rok za završetak radova na rekonstrukciji ulici Save Kovačevića je 60 dana. Zbog kompleksnosti posla usledilo je zatvaranje ove deonice za saobraćaj koji je preusmeren na ulicu Danila Kiša. Plan je da ovaj projekat bude završen do kraja juna.